Jeste se, koliko sam vas upoznao i ono u Nišu i ovde kad ste bili, našli ste se, dobri ste ljudi svi, dobri ste momci, a iz toga proizilaze i ovi rezultati i to druženje. U sportu ljudi koji ne osete ambijent, atmosferu, ne mogu da prave rezultat. Jest. Pa jeste, znate šta, dosta vremena se tu ipak provodi zajedno i dosta je tu stresnih situacija. Nas, hvala Bogu, ove 2 godine, koliko igramo, vode nas dobri rezultati, pa verovato bi u nekim porazima, mislim, super smo, što kažete, mislim da su svi dobri ljudi, ali čime veća tenzija, veći pritisak, nezadovoljstvo, dolazi do nekih varnica, do svađe u ekipi. Nas, hvala Bogu, mislim da drži dosta solidan uspeh, onako. I mislim da super se slažemo. Često smo zajedno u tim situacijama. Tu se napravili su se odnosi u ekipi takvi kakvi nema tenzije, mislim ima tenzije koju ja pokrećem onako pozitivna, ona trenerska, ali mislim da smo super jedna grupica momaka, što naravno i uspesi potvrđuju.